Dugogodišnja saradnja umetnika Homolja i Braničeva krunisana je organizacijom zajedničke likovne kolonije, koja je bila održana protekle nedelje u holu Kulturnog prosvetnog centra Jovan Šerbanović u Žagubici. U organizaciji kolonije Art Krug Pavle Miladinović Požarevac i Homolja Art Žagubica učestvovalo je čak 17 likovnih umetnika iz Požarevca, Smedereva, Beograda i Žagubice, koji su svoje radove stvarali kroz različite tehnike. Meni je drago da sam ovde sa izložbom u Žagubici. Tradicionalno likovna kolonija Tulba održava se već šest godina. U Požarevcu ovoga puta smo rešili da napravimo zajedničku koloniju sa slikarima ovde iz vašeg okruga, jer, kažem, nama je cilj da povežemo ovaj Braničevski okrug i da nastavimo širenje likovne kulture u celom našem kraju. Da li ste zadovoljni današnjom izložbom i brojem posetilaca? Pa, lepo je ovo, meni je drago što je vlada ovde organizovao ovde zajedničku ovu izložbu. Uvek mi je drago da dođem ovde kod vas, jer ovde uvek je prijatno i dobro. Nadam se da ćemo nastaviti tu tradiciju i narednih godina da održavamo to. Kada možemo da očekujemo ponovo neku izložbu? Pa, ja mislim da ćemo već tokom kraja godine organizovati neku izložbu u Požarevcu i u nekim drugim mestima, ali, kažem, ovde ćemo nastaviti sledeće godine. Ja sam Slađa Milovanović iz Požarevca i učesnik sam ove likovne kolonije, pa tema je Požarevac i Žagubica, ali raznovrsni su radovi, kao što vidite, i u tehnikama i u raznim i detaljima i koloritima. Znači, svaki umetnik je dao sebe. Ovo iza nas je vaš rad. Ko je motiv vašeg rada? Pa to je u suštini prikaz trenutnih osjećanja. Uglavnom radim i neke druge stvari kao što su portreti ili mrtve prirode, ali ovo je jedna avantura. Kada možemo da očekujemo, na koju izložbu možemo da vidimo vaš rad ponovo? U Požarevcu bit će novembarska izložba, znači tamo je još jedna likovna kolonija u toku i imamo te izložbe koje se dešavaju prolećna, jesenji salon, za 8. mart imamo izložbe, to je u organizaciji udruženja Milene Pavlović Barili. Kako vam se svidjela današnja izložba, da li nam možete reći nešto više o tome? Da vam kažem, izložba je fantastična, ja zahvaljujem se domaćinima na pozivu. Zaista sve onako, jako lepo je bilo, jako prijatni ljudi, pogotovo to su umetnici sa kojima i mi u Centru za kulturu, kao Centar za kulturu Požarevac, dugo godina sarađujemo, tako da jako prijatno sam i iznenađena, a u isto vreme drago mi je da sam vidjela mnogo ljudi koje već poznajem godinama. Šta je na vas ostavilo najjači utisak? Kao i svaka izložba ima svoju neku posebnu draž. Ovde izložba ovih umetnika koji su se predstavili svojim slikama, da vam kažem, ima zastupljeno više oblasti umetnosti. Tu su većinom pejzaž najviše zastupljen, ali htjela bih da kažem jednu stvar, da toliko je to sve, mislim, poređene sve slike u nekom svom posebnom redosledu. Pretpostavljam da je neko bio zadužen za postavljanje izložbe, da cela izložba ima, govori neku svoju posebnu priču. A naravno, evo i poziv za sve umetnike da ovu izložbu pozivam da dođe ova izložba i kod nas u Centar za kulturu Požarevac, u našu galeriju Obojene svetlosti. Pa u suštini dobra organizacija, dobre slike. Drago mi da ima sve mlađe i mlađe, vidim ovog maloga, dečko je okej. I treba više njih da se priključuju u tome. Da li često posećate izložbe? Pa s vremenom, kako sam stojim s vremenom, ali kad mogu uvek sam to. Izložba će biti otvorena naredne dve nedelje, dok radove nastale na ovoj koloniji možete videti u Galeriji likovnih umetnika u Žagubici i galerijama grada Požarevca.